U poslednja 24 sata u Ivanjici imamo još 15 novozaraženih od virusa COVID-19. Od 55 testiranih antigenom bilo je 15 pozitivnih, ali zato očekujemo i rezultate 13 testiranih PCR-om koji će stići u toku popodneva. Nosite maske, držite distancu, poruke su svih. Kada govorimo o broju novozaraženih, oni u padu u Ivanjici, barem tako kaže načelnik higijensko-epidemiološke službe Ivanjičkog doma zdravlja Milorad Ramićanin. Mi jesmo u mesecu martu, početkom meseca i sredinom meseca imali porast broja obolelih, ali moram da vam kažem, po najnovijim podacima imamo pad i mislim da se epidemija u Ivanjici polako smiruje. Razlog za ovaj povećan broj u martu mesecu je višestruk. Prvo, to su neki naši običaji koji se dešavali u martu, tipa pričešća, tipa daća, tipa tih nekih verskih objekata, obreda da su se ljudi okupljali i mislim da su tu nastajale infekcije. Drugo, pojava novog virusa engleskog u Srbiji je takođe uzrokovao da više mladih ljudi u ovom talasu oboli nego što se to dešavalo u novembru, decembru ili u tokom leta. Verovatno je to razlog bio da smo imali nešto povećan. Kao u ostalo, mi u celoj Srbiji Ivanjica nije ni jednog trenutka iskakala iz nekog proseka i nismo ni jednog trenutka mogli da kažemo da smo mi neko novo žarište, kao što je to recimo bilo susedno Arilje ili neka slična mesta. Ali, na sreću kažem, mi u zadnjih 2-3 dana imamo pad broja obolelih i pad prvih pregleda u COVID ambulanti. U Ivanjici je podeljeno blizu 10.000 vakcina. 5.350 njih je vakcinisano prvom dozom vakcine, dok je 4.036 revakcinisano. Podsećamo da su u opticaju bile vakcine Pfizer, Sinopharm i AstraZeneca, a stigao je u Dom zdravlja i ruski Sputnik. Kad uzmemo da u Ivanjici imamo nekde oko 20.000 ljudi starijih od 18 godina koji teoretski mogu da prime vakcinu, to i nije loš procenat i na neki način možemo biti zadovoljni, ali ja i dalje apelujem na Ivanjičane da se obavezno vakcinišu svi oni koji nisu iskoristili tu priliku da to iskoriste, jer nema bolje zaštite i bolje preventive od vakcine što se tiče bilo koje zarazne bolesti, posebno kod korone. I dalje se apeluje da se prestane sa okupljanjima i da se primenjuju sve mere, jer jedino tako možemo da se izvučemo iz ove situacije nezavidne, nažalost, u kojoj smo.